Pozdrav za sve vas koji nas pratite i gledate. Današnja emisija je mesečna astrološka prognoza za sve astrološke znakove za mesec jul. U ovoj emisiji imat ćete priliku da aktivirate i prevod dole u samom delu ispod videa, tako da ćete moći da ispratite prognozu i na drugim jezicima. Mi ćemo današnju emisiju da krenemo sa aktuelnim znakom na nebu. U pitanju su osobe rođene u znaku raka. U ovim mesečnim astrološkim prognozama bavit ćemo se sa tri celine: finansijski i poslovni deo, zatim emotivni i ljubavni deo i na kraju zdravlje. Što se tiče poslovnih dešavanja na poslovnom planu tokom jula meseca, rakovima je glavni akcenat u polju konkretnih i praktičnih dešavanja, što znači da sve što budete živeli i radili maksimalno trebate da živite kroz neki lični doživljaj, kroz lični plan, kroz ličnu aktivnost. To će ponekada usloviti takva dešavanja da morate isključivo da se bavite onim što je do vas, ono što je do nekog vašeg ličnog plana. Ponekad će to izgledati kao da ste se previše, da kažemo, zaokupirali sobom, ali to je način da uspete u toku ovog jula meseca kada su poslovne aktivnosti u pitanju. Mi ćemo izdvojiti period od 1. do 4. jula na nivou dešavanja gde je izuzetno značajno da pokažete koncentraciju, da pokažete odgovornost, da pokažete prisebnost u tom periodu, zato što ćete se naći u situacijama da morate da budete spretni, da morate da budete brzi, da morate da budete čvrsti, da morate da budete stabilni i psihički pripremljeni. Zatim, iz tog poslovnog plana dolaze pozicije koje su vezane za finansijski moment, pa će okolnosti koje dolaze sa datumima 7. i 8. julom se pokazati da taj uloženi trud 1. i 4. jula je u stvari dao rezultat i kvalitet upravo u onoj meri kroz datume 7. i 8. jul, koliko ste na samom početku meseca bili jaki, bili stabilni, bili sigurni u sebe. 7. i 8. jul jesu momenti za finansijsku dobit, ali budite nekako u skromnijim očekivanjima. Više je bitno da se postigne rezultat i da se postigne kakav takav kvalitet, čisto da budete u igri, čisto da budete u poslovnom tom nekom, da kažemo, nekom poslovnom opticaju, u nekim poslovnim prilikama, znači da držite kontinuitet i ritam. Zatim dolazi datum 13. juli. To je moment kada takođe u isto vreme očekuje se i finansijski i poslovni značajan moment u toku jula meseca. Verujem da ćete tada imati onu situaciju u kojoj shvatate da je izbalansirana situacija poslovno i materijalnog dela upravo, znači, shodno tome koliko je opet ta priča s početka meseca uspela negde da se aktivira. Taj rezultat 13. jula je otprilike jednak istinskom angažmanu s početka meseca. Recimo da ćete biti objektivni u očekivanjima, jer ćete znati koliko ste se aktivirali, toliko ste jednostavno, da kažemo, negde i ostvarili dobit. Iako cela poslovna priča tokom jula meseca i na finansijskom i poslovnom planu trebalo bi da bude otprilike u nekoj simbolici kontrole i u nekoj simbolici prosto manjih očekivanja. Gledajte da se potrudite da sve to bude u simbolici nečega, da se opstane u igri, da se opstane u poslovnoj priči. Nemojte, da kažemo, očekivati neke velike rezultate. Zatim imamo datum 22. juli, to je moment kada će na finansijskom planu doći do opet određenih rezultata, ali
te financije više služe da se ostane u poslovnoj igri, da se ostane u toj nekoj poslovnoj suštini, znači trošak koji se dešava uglavnom služi da biste nastavili da opstajete na poslovnom planu do kraja meseca. Izdvojit ćemo i datum 29. juli na poslovnom planu, tada ćete shvatiti da sve što živite i radite bi trebalo da bude opet, znači, u simbolici dešavanja gde je potrebno polako preći na jedan laganiji, malo, da kažemo, opušteniji nivo komunikacije, vam se pojačava, dinamika se pojačava, ali možemo reći da ste još uvek u nekom, da kažemo, stegnutom odnosu, dosta ste obazrivi. U svakom slučaju datum 29. juli je moment kada rakovi ipak izlaze iz nekog oblika tenzije. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, tu ćemo izdvojiti na samom početku meseca od 1. do 4. jula te neke trenutke gde bi bilo na partnerskom planu važno da funkcionišete što skromnije, što jednostavnije. Biće otprilike osjećaja neke napetosti i tenzije, ali to vas bukvalno nigde neće odvesti. Nemojte očekivati previše od partnera i od sebe, zato što je bolje da funkcionišete na tom jednostavnijem nivou. Dobro je i za vas i za partnera. Dajte partneru na taj način priliku da se mirnije ponaša. Ako vi se suzdržavate, i partner će se mirnije suzdržavati. 7. i 8. juli, to su momenti na emotivnom i ljubavnom planu kada više partner nego vi pokazuje upravo reakciju na ove početke od 1. do 4. jula. Kako ste se vi ophodili, tako se i partner negde oko 7. i 8. jula ophodi prema vama i trudi se negde takođe da iskontroliše te stvari koje uglavnom, kada bi se previše brzo aktivirale, dovodile bi uglavnom do neke tenzije i do nekih većih očekivanja. 13. juli, moment kada će emotivna i ljubavna energija između vas i vašeg partnera, da kažemo, biti u ravnoteži i u balansu. Svesni ste, i partner i vi, da je ceo juli mesec opisan u nekoj vrsti samokontrole i suzdržavanja. Zatim dolazi period 22. juli, više je ovo energija koja bi trebalo da opiše partnerovo ponašanje. Partner inteligentnije i mentalno stabilnije prati nove momente koji se otvaraju. Bitno je da se partner nekako tu ne opusti previše, i moment koji imamo na nebu oko 29. jula, to je trenutak kada vi, rođeni u znaku raka, osjećate da je taj moment samokontrole i nekog unutrašnjeg preispitivanja i vas i vašeg partnera konačno sa krajem meseca prevaziđen. I dolazimo do segmenta zdravlja. Kada je zdravstveni plan u pitanju, takođe sam početak meseca okarakterisat ćemo kao nešto gde trebate da povedete najviše računa u samom načinu ponašanja. Samokontrola je vrlo bitna i važna, period od 1. do 4. i uopšte generalno kada se pogleda ceo jul mesec, ali sve negde sa početkom jula meseca se jasno vidi da deo tela koji će nekako najviše biti ugrožen, to je deo od brade, vratni deo kičme i rameni pojas. Tu se mogu pojaviti određeni bolovi i određena vrsta ukočenosti. Takođe, tokom celog meseca trebate da vodite računa i o ishrani. Period 6., 7., 8. juli, sreda, četvrtak i petak, u tom periodu bi definitivno trebalo da povedete računa o tome da kažemo, nekako prizivate u svoj život, šta želite, jer određene stvari koje priželjkujete mogu vam stvoriti neki vid razočarenja. 18. jul, taj datum je zaista bitan da ga ispratite na pravi način, zato što dolazite u situaciju da ste mnogo jakog mentalnog očekivanja, mnogo jake slike proživljavate u glavi. To je trenutak kada trebate da smirite energiju. Zatim dolazi datum 22. juli, četvrtak je u pitanju. Tog trenutka se
polako pojavljuje neka vrsta, da kažemo, jednostavnije funkcije, znači u prirodi vašeg bića, nekako počinjete da bolje sagledavate stvari, niste toliko više lični u celoj priči dešavanja i zatim dolazi jedan datum, 25. juli, tu bi trebalo da povedete računa o načinu komunikacije i o samom mentalnom stanju, pokušajte da budete malo suzdržaniji u govoru i komunikaciji. I posljednji aspekt, kada je zdravlje u pitanju za rakove, dolazi sa datumom četvrtak 29. juli. Vodite računa da u određenim aktivnostima koje uglavnom se vezuju za saobraćaj i putovanja budete oprezniji. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku raka. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku lava. Kada je poslovni plan u pitanju, prva 4 dana jula obavezno obratite pažnju na odluke koje donosite. Neki lavovi će biti pod velikom tenzijom i pod velikim pritiskom. To se dešava zato što trebate da donesete vrlo ozbiljne, dugoročne odluke. Već sa periodom od 7. i 8. jula dolazimo do onih momenata koji će se ticati finansijskog i materijalnog plana. Tu već shodno odlukama koje ste doneli 1., 2., 3. i 4. jula, sa 7. i 8. julom već shvatate da finansijski i materijalni plan je nešto što u tom trenutku očekujete da bude koliko toliko već u nekoj paraleli, da bude već u nekoj ravnoteži, tako da mnogi lavovi će imati tada velika očekivanja i tu se već pojavljuju osjećaji da niste možda doneli dobre odluke, tako da sam početak meseca je bitno da realnije sagledavate stvari. Zatim dolazimo do datuma 13. juli, to je moment kada se odnos između fizičkog, poslovnog i tog nekog finansijskog, materijalnog izjednačava. Tu verovatno postižete prvi neki vid objektivnosti, prvi vid iskustva kako je najbolje funkcionisati u ovom mesecu. Malo se samo korigujete, ima tu malo i neke samo da kažemo neke kritike, ali ćete vidjeti da možete da izbalansirate neke stvari ako niste uspeli na početku jula meseca. Zatim dolazimo do datuma 22. juli, tada na nebu imamo neke situacije koje zaista govore o očekivanjima, želite da se finansijski na neki način uverite da su dešavanja povoljnog tipa. Lavovi pokušavaju da se jednostavno tu odobrovolje, nemojte također imati velika očekivanja po pitanju tih financija. Te financije služe da bi ostali i dalje u poslovnoj priči. I dolazimo do pozicije koja se dešava na datum 29. juli. Tada se na nebu energija poslovanja premešta u baš konkretne, praktične stvari, kao da je veći deo meseca u stvari življen iz vaših nekih ideja, iz vaših nekih stanja, iz vaših nekih unutrašnjih potencijala, a onda sa datumom 29. julom prelazite u okolnosti koje treba da pokažu neki prvi kontinuitet na materijalnom planu, prosto prestajete da pravite razradu u glavi i prelazite u konkretne situacije, stalno negujete praktična dešavanja od kraja jula meseca. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan za lavove tokom jula meseca, prvo ćemo krenuti sa pozicijom koja se dešava od 1. do 4. jula. Na nebu se tada iz vašeg polja karaktera, iz vašeg
osnovnog impulsa dešavaju jako snažna stanja, imate vrlo jaka očekivanja. Rekao bih da ste i partner i vi podjednako snažnih očekivanja i bilo bi dobro da ta energija očekivanja bude u nekim realnim okvirima. Zatim dolazi do datuma 7. i 8. juli, tada se na nebu više kroz partnera nego kroz vas otvara, da kažemo, neka vrsta koraka u kojoj trebate pustiti partnera da prvi napravi određene poteze, bez obzira da li ste muški ili ženski lav, vaš partner je taj koji treba da povuče određene bitne i važne poteze, poslušajte ga, pustite da vi budete malo u njegovoj senci. Datum 13. juli je moment kada možemo reći da su se očekivanja i da su se energije izjednačile između vas i vašeg partnera, pa je dobro da tu otprilike osjećate simboliku ravnopravnosti, iako vas tokom celog jula meseca stalno vam se dešavaju snažne emocije, snažne osjećanja, snažna očekivanja. Pokušajte da taj negde impuls izbalansirate u skladu sa realnošću, koliko to zaista nešto može da se aktivira i oživi. Puno je potencijala unutar vaše ličnosti, unutar vaše prirode. Zatim dolazimo do datuma 22. jula, kada se na nebu energija vašeg partnera premešta u praktičnije i konkretnije stvari. Još jedan od momenata kada je dobro pratiti partnerovu energiju, nemojte imati sa tim stvarima problem što je partner blago dominantniji. I dolazimo do dešavanja koja imamo na samom kraju meseca, u pitanju je 29. juli, od vas, lavova, se očekuje da konačno tog trenutka spustite očekivanja i spustite tenziju tako što ćete se konkretnim nekim stvarima i vi sami kao i sa partnerom konačno ćete naći taj neki fokus i konačno ćete se baviti konkretnim dešavanjima. Kada je u pitanju zdravstveni plan tokom jula meseca, na samom početku meseca imamo od 1. do 4. jula okolnosti koje najviše se nalaze u fokusu tamo gde je prikazana glava, tamo gde je prikazano sve što i inače možda imate kao neke simptome od ranije, bilo da su oči u pitanju, bilo da su usta u pitanju, uši, kosa, znači sve što je povezano sa glavom ima i izrazito jak karakter. Pošto je prikazana simbolika opekotina, pošto je prikazana simbolika upala, vodite računa kada dolazite u kontakt i sa nekim vrućim predmetima koje bi mogle da naprave opekotine po vašem licu, kao i stvari koje bi mogle da naprave ozbiljniju infekciju, jer se vide se stvari koje izazivaju nezadovoljstvo zato što vam je na licu prikazan neki ožiljak ili neki trag. Zatim dolazimo do perioda koji kreće od 6. i traje do 8. jula. U pitanju su neke okolnosti koje, ako od 1. do 4. niste potražili, recimo, savet stručne osobe, od 6. do 8. jula stvari bi mogle da se komplikuju i tu lavovi su uglavnom nezadovoljni svojim licem, nezadovoljni su svojim izgledom. Dolazimo do datuma 18. juli, tu na nebu imamo jednu situaciju koja ozbiljno pokazuje vaše psihološko nezadovoljstvo. Bitno je da u tom periodu jednostavno nađete način kako da se nekako sklonite od onih situacija ili od onih osoba koje vam izazivaju osjećaj nespokoja, nemira, budi vam se veliko nesamopouzdanje, pada vam prosto nekako volja, pada vam čak i taj neki moment samokontrole, tako da taj moment pokušajte da živite nekako u simbolici usamljenosti i distanciranosti od nekih ljudi koje ćete prepoznati da bi mogli da budu po vas nekako pogrešni. Zatim dolazimo do datuma koji se dešava 22. jula, tada na nebu imamo neke trenutke koji na zdravstvenom planu mogli bi da izazovu
preuranjene momente, neočekivano brze momente možete da povučete, a to bi onda dovelo do toga da ipak zbog nestrpljenja komplikujete neke stvari sebi, zato na zdravstvenom planu postepeno od 22. jula jeste lagani prolazak tenzije, ali nije ta neka situacija koja je pogotovo povezana sa glavom, znači nije još uvek, da kažemo, prošla. I dolazimo do datuma koji se dešavaju prvo kroz 25. juli, tada na nebu obavezno obratite pažnju na komunikaciju i na informacije, skloni ste pogrešnim informacijama, pogrešnoj komunikaciji, tu se uvek javlja razdražljivost, a pozicija od 29. jula pa nadalje konačno vam daje neke trenutke koje možete da kažete da vas konačno smiruju, da vas konačno uzemljuju, nema više toliko tog nekog žara i temperamenta u prirodi vašeg karaktera. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku lava. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Device. Kada je poslovni plan u pitanju, sam početak meseca od 1. do 4. jula okarakterisan je dešavanjima u poslu zbog kojeg neke device osjećaju da treba da budu malo povučenije, malo rezervisane, da malo istaktiziraju, da ne brzaju, iako osjećate da svakog trenutka može da se desi nešto što je u simbolici diskretnog, tajnog i poverljivog. Vaše je da budete na početku meseca spremni. Zatim dolazi pozicija koja se dešava na datum 7. i 8. juli. Tada se aktivira nešto što bi trebalo da ima veze sa materializacijom, sa kvalitetom, sa finansijama. Simbolika je prikazana da opet mora sve biti u poverljivom kontekstu, mora biti diskretno. Postoje određena ulaganja zbog kojih bi trebalo da budete obazrivi. Mnoge device će biti u nedoumici trebali ceo jul mesec smiriti i istaktizirati ili ozbiljno pregovarati i vidjeti da li su takve stvari zaista isplative, da li su zaista takve stvari korisne. Zatim dolazimo do datuma 13. juli, to je zapravo neki trenutak koji bi mogli da kažemo da je pokazao najveću zrelost od početka meseca, vredili se aktivirati za određene stvari. Pokazuje se da takve okolnosti govore da je čovek u prednosti ispred drugih ako bi takve stvari umeo da prepozna na vreme. 13. jul, moment kada device prelome, žele li da se aktiviraju na poslovnom planu ili će ipak da sačekaju period koji dolazi sa 22. julom i sa 29. julom kada se događaju neke važne promjene na nebu. I tu ćemo upravo sad i objasniti, preko tog datuma 22. jula finansijski deo konačno ulazi u okolnosti koje devicama stvaraju samopouzdanje, stvaraju im taj osjećaj da su konačno krenule okolnosti koje bolje razumete i koje bolje shvatate. Trebalo bi da ostanete, da kažemo, nekako čak i sa prepoznavanjem kvaliteta trezveni, ne pokušavajte da nadoknadite okolnosti koje sa početka jula meseca niste prepoznali ili niste umeli da donesete odluku, pa se od 22. jula ipak preporučuje da ne razmišljate previše retroaktivno, nastavite sa energijom tu odakle 22. jula počinje to nešto da se budi. Zatim dolazimo do datuma koji se dešava na dan četvrtak 29. juli, tada poslovna okolnost na nebu baš kreće iz prirode vašeg prvog astrološkog polja, što daje devicama mogućnost da osete impuls, da osete snagu, da gledaju hrabro unapred, da se ne boje, da se ne plaše, da ne strepe. Od tog trenutka imate mnogo sigurnije stanje u prirodi svog bića. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za device,
Sam početak meseca okarakterisat ćemo tako da i vi i vaš partner prolazite kroz jedno stanje koje je samo po sebi vrlo nedefinisano, pa bez obzira da li imate ili nemate partnera, ostavite jednostavno da se okolnosti razvijaju same po sebi. Ako budete ove okolnosti pokušavali previše da probudite, da ih aktivirate, ako pokušavate da ih ubrzavate, stvarat će se samo konfuzija u partnerskim odnosima. 7. i 8. jula na nebu se dešava to da vaš partner ili potencijalni partner ima, da kažemo, dublje procese sazrevanja, dublje procese razumevanja onoga što vas je dovelo u okolnosti zbog kojih izgledate kao da ste u nekom procesu koji ponekada izgleda kao da se baš i neće tako lako završiti. Uglavnom, obe osobe, i devica i partner te device, shvataju da je najbitnija stvar taktiziranje i čekanje da okolnosti prođu, ali devica se tu malo uznemiri i ne može da sačeka, pa barem onda pustite da partner vas, devica, da vas on, da kažemo, nekako povuče. Onda imamo situaciju koja se dešava na datum 13. juli, to je moment u kojem konačno se dešava opet neka vrsta balansa i ravnoteže. Prosto to je moment kada osjećate ipak da će cela situacija na kraju morati da prođe i da ta tenzija unutrašnjeg tipa i to nerazumevanje i ta malo konfuzna situacija mora imati svoj kraj. Zatim imamo datum 22. juli, na nebu tranzitna planeta ljubavi, harmonije, ravnoteže ulazi u vaše prvo astrološko polje i device na taj način počinju da shvataju koji potezi su dobri da se žive, šta je potrebno da se uhvati kao neka vodilja, kao neki pravac dešavanja, da biste sa tim 22. julom shvatili da konačno nema više tih nekih stvari koje su vas vukle unazad ili usporavale ili zbunjivale. Da bi na datum 29. juli učvrstili taj moment odluke, učvrstili taj moment gledanja na okolnosti na neki novi način, tako da ćete sam kraj meseca doživjeti ipak u jednom mnogo stabilnijem stanju i sa svešću o tome šta i kako treba poduzeti dalje, a da biste bili stabilni. I kada je zdravlje u pitanju, sam početak meseca od 1. do 4. jula savjetuje se onim devicama koje pogotovo imaju, da kažemo, problema sa ravnotežom, problema sa koncentracijom, problema sa psihom, sa nekim čak i unutrašnjim strahovima, da jednostavno imate na umu da će tokom skoro celog meseca okolnosti biti takve da nećete baš moći lako da se oslobodite tih nekih sumnji, strahova, strepnji. Najteže što tu već na početku jula meseca možete podleći nekoj panici i možete povlačiti sulude poteze, a onda ćete se samo još više uvlačiti u neka stanja brige, napetosti. Zato pokušajte da shvatite da je situacija najbolja kada se smiruje. Zatim period od 6. do 8. jula potvrđuje se koliko device koje se nekako nisu, da kažemo, obuzdale, imaju neke vrlo neartikulisane pokrete, imaju taj neki moment ubrzanja koji može napraviti čak i neku vrstu štete. Ovde se često pojavljuje simbolika otvorenog plamena i nečega što je prikazano kao materijalna šteta. Vatra je najviše prikazana kao simbolika, tako da gledajte da osim svog zdravstvenog plana ne napravite neku štetu. Noge su izrazito naglašene da bi mogle biti povređene, da bi mogle da budu opečene, da bi mogle da tu bi negde mogao da se napravi problem, bilo da ste nešto vruće prolili, ali više u simbolici onoga što gori, tako da pokušajte da se negde fokusirate kad je deo tela u pitanju najviše na deo ispod kolena, pogotovo stopala. Zatim imamo datum koji se dešava 18. jula, to je moment u kojem konačno shvatate, da kažemo,
koje pogrešne poteze ne trebate da povlačite. Intelektualna i mentalna strana vam se naglo probudi, ali to je kao refleks u kojem kad već vidite da nešto ne možete da menjate na zdravstvenom planu tako lako, onda postoji jedan, tako da kažemo, uslovni refleks. To je kao trenutak od kojeg odlučite da ćete morati drugačije da se ponašate kako biste bili psihički stabilniji. Zatim dolazi datum 22. juli, to je moment kada na nebu konačno device na zdravstvenom planu se ponašaju odgovornije, ponašaju se stabilnije, konačno vas je uhvatila ta simbolika samokontrole i pravilnog povlačenja poteza. Zatim imamo datum 25. juli, aspekt ponovo pokazuje da imate jedno instant sazrevanje, instant mentalno stanje koje se budi kao odgovor da neke stvari možete da učinite kvalitetnije, da učinite bolje, iako ste tu dosta napeti. Kao i 18. tako i 25. jula vidi se velika napetost i dalje i nervoza, bez obzira što je deo vaše karaktera se podigao na viši nivo. I zatim dolazimo do dela koji se dešava na dan četvrtak 29. juli, tada možete da kažete da konačno prelazite u taj neki moment koji izgleda kao objektivno stanje gledanja na sebe i na neku blisku realnost. Činjenica da glava malo tu, da kažemo, jače pulsira, ali to je samo zato što u jednom trenutku osvestite šta ste sve prošli tokom jula meseca. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku Device. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vage i njihova mesečna julska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, prva 4 dana jula su prikazana kao okolnosti koje nude živahnost, dinamiku, ideje, nove momente, nove ljude, nove okolnosti. Treba imati snage i ritma sve to izdržati. Poštujte tu energiju, treba će vam svakako kondicija, nemojte uzeti više nego što možete da ponesete i podnesete. Što se tiče perioda oko 7. i 8. jula, očekuje vas na finansijskom i materijalnom planu shodno početku jula meseca. Kako ste se aktivirali, tako 7. i 8. jula imate neke okolnosti finansijske prirode koje jesu rezultati, oni su ubrzanog karaktera. Vodite računa da držite balans i kontrolu, nemojte uzeti više na materijalnom i finansijskom planu nego što možete da opravdate. Na datum 13. jul konačno se pravi ravnoteža i neka mera u odnosu na ono šta nudi potencijal perioda kroz koji prolazite, a šta je ono što vi možete zaista da pružite kao iskren odgovor i prema sebi i datoj situaciji koju proživljavate. Zatim dolazi datum 22. juli. Više je akcenat na finansijskom i na materijalnom planu, zato što energija, kvaliteta, vrednosti, materializacije ulazi u polje koje kaže da bi sve što je proživljeno, recimo u prvih 22 dana jula, sada traži da ipak bude malo smireno, da se nastavi u nekom kontinuitetu, kada su u pitanju neka stvaranja, kada su u pitanju neke materializacije, ali sa mnogo mirnijim tempom. Uspeli ste da se dokažete u tih nekih prvih 3 nedelje jula, sada se očekuje samo da nastavite sa tim kvalitetom. Zatim dolazimo do trenutka kada na datum 29. juli pozicija posla izlazi iz polja iznenadnih i neočekivanih okolnosti i vi ulazite u dešavanja koja također na poslovnom planu možete da živite mirnijim tempom. Kada je u pitanju emotivna i ljubavna energija za Vage, najbitnije je da na samom početku meseca od 1. do 4. jula shvatite da emotivni i ljubavni odnosi traže i
kod vas i kod vašeg partnera puno slobode, puno razumevanja, u jednom trenutku čak i razdvajanje, svako u skladu sa svojim impulsom, sa svojom energijom, sa svojom duševnom suštinom. Dajte dosta prostora slobodi u partnerskom odnosu. U periodu između 6. i 8. jula tu se pogotovo proverava, bez obzira da li ste ženska ili muška vaga, koliko dozvoljavate, znači, vašem partneru da u jednom trenutku pokaže razliku, a da ne uđete u neku polemiku, jer zapravo nemate mnogo vremena da tu nešto intelektualno, da kažemo, se objašnjavate. Više je važno da se pokaže u toj slobodi kako zaista istinski vaš partner reaguje u tom periodu između 6., 7. i 8. jula. Prosto trebalo bi da sagledate tu novu sliku koja upravo izlazi iz tih dinamičnih i živih dešavanja. 13. juli je moment kada na partnerskom planu dolazi do jedne vrste iskrenog prepoznavanja u nečemu gde ste potpuno novi, gde ste potpuno drugačiji. To je kao neki moment sagledavanja koliko možete da dozvolite i vi partneru i partner vama da se pronađete u potpuno novim situacijama. To su dosta ovako podignute energije na neki viši nivo i pokušajte da jednostavno cenite to što su se uopšte te stvari izrealizovale. Uopšte nema mesta za neko intelektualno razumevanje, već za poštovanje slike događaja koja se eto tako kao sama od sebe eto tako na kraju ispoljila. Zatim imamo datum 22. juli, moment kada na nebu energija svega što je lepo, vredno i kvalitetno ulazi u polje tajnosti i polje skrivenih dešavanja. To je moment u kojem možete na miran način da se povučete iz one dinamične i živahne energije. Prvo će se to dogoditi vašem partneru, a onda će se dogoditi da u periodu oko 29. jula i vama vagama se otvori taj moment u kojem treba da dođe do nekog tihog rezimea. Jul mesec je zaista dosta buran, dosta je dinamičan i energičan. Pokušajte od 22. jula, a onda i preko 29. jula da napravite jedan spontani rezime. Potrebno vam je da to ide na jedan mirniji, tiši način. Nema razloga da se vraćate unazad, ali potrebno je da sve što se dešava u tom miru i toj tišini upravo tako nekako i ostane, takođe bez analize i bez nekih intelektualnih razmatranja. I što se tiče zdravstvenog plana, na samom početku meseca od 1. do 4. jula imamo dešavanja koja zbog svog intenziteta i zbog svoje brzine uglavnom mogu da stvore neke okolnosti zbog kojih vage upadaju u neku hiperaktivnost, upadaju u neki prejak temperament. Vage tu mogu da odreaguju malo burno, mogu da odreaguju onako snažno, energetski, pa su sklone, da kažemo, nekom nerazumevanju. Imate ideje, imate vizije, ali nemate razumevanja, smetaju vam ljudi koji su spori, koji nemaju uopšte dinamiku u sebi i zato je na zdravstvenom planu prikazan preveliki vid oscilacije. Temperament vam je vrlo naglašen, a to može izazvati nekada, da kažemo, svađalački karakter. U periodu od 6. do 8. jula pojavljuje se takođe moment zbog kojeg ćete osetiti koliko se energija pojačala na još nekom, da kažem, na još jedan viši stupanj. Tu vage koje inače imaju problema sa pritiskom ili koje inače ne mogu da se odvoje i da se snađu u nekoj samostalnosti, misle da su previše na udaru drugih ljudi i zato ovde se događa uvek osjećaj vrućine, osjećaj toga da nećete izdržati neke situacije, prosto možete da osjećate neko gušenje, možete da osjećate da vam prosto ne prija to što ljudi
ne shvataju ono što činite i ono što želite da uradite, tako da uvek se ovde osjeća da ste neshvaćeni i to samo pojačava nervozu i pojačava temperament. Lek za sve to je povlačenje, znači korak unazad ili sa strane ili prosto izdvojite se i živite te kvalitete na neki drugačiji način koji vam se dešavaju tokom ovog meseca. Zatim dolazimo do datuma 18. juli, tada na nebu imamo okolnosti koje jasno pokazuju da vam odjedanput postaje svest funkcionalna, imate taj moment ozbiljne suzdržanosti, ali da ne biste previše zadržavali tu neku energiju unutar sebe, znači vaše je samo da ste konačno osjetili to da se nešto u vama probudilo, da je u vama nešto sazrelo, ogromna energija se zadržava, znači nema tog temperamenta koji izlazi, ali dovoljno je i u kratkom vremenskom intervalu da osjetite tu neku stabilnost psihičku, međutim, bilo bi dobro da opet imate na umu da ta vaša energija, ona mora negde da se troši, tako da je 18. juli kao jedna vrsta stabilnosti kratkog daha. Zatim imamo datum 22. juli, to je moment kada mnoge vage konačno izgube tu neku tenziju, izgube taj neki osjećaj napetosti, ulazite u neku fazu konačnog sklanjanja iz toga gde ste bili na udaru i gde ste bili, znači, u centru negde pažnje, tako da konačno vam se pojavljuje taj neki mir. Verovatno on prikazuje da ste, znači, našli način kako da funkcionišete, a da ne budete jednostavno na udaru ljudi koji vas ne podržavaju. Zatim dolazimo do datuma 25. jula, nedelja je u pitanju i ovde još jedna vrlo intelektualna, jaka mentalna konstatacija daje vam snagu, ali u kratkim momentima da intelektualno budete jaki. Ako budete previše ovde pokušali nekome nešto da objasnite, hoće da se pojavi mentalno opterećenje. Znači, ovo na zdravstvenom planu ipak je jedna faza koja govori isto o određenoj sigurnosti, određenoj stabilnosti u vezi onoga što nosite unutar sebe. I na kraju imamo poziciju koja se dešava 29. jula, tada na nebu vage ulaze većim delom svog bića u polje tajnosti, skrivenih dešavanja, to je moment regeneracije, to je trenutak u kome konačno sve što trebate da živite i radite možete živeti u nekom miru i tu zdravstveni problemi na neki način više nisu toliko intenzivno prikazani, ali odjedanput se pojavljuje ogroman umor, pojavljuje se potreba za dužim snom, pojavljuje se taj moment u kojem se otkriva koliko ste dugo bili, znači, na udaru neke energije, a to vas je iscrpljivalo. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku vage. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak, u pitanju su osobe rođene u znaku Škorpije i njihova julska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, sam početak meseca od 1. do 4. jula je izrazito jako naglašen i takav će biti gotovo tokom celog meseca u polju koje povezujemo sa karijerom i u polju koje povezujemo sa važnim postignućima. Od 1. do 4. jula imate trenutke u kojima morate prosto da gledate unapred i da koristite tu snagu i te impulse. Ko ne može jednostavno da vas prati, morat će da ostane u vašoj senci i da malo kaska za vama. Vaše je da gledate unapred i da se trudite što bolje da opravdate tu snagu, pošto je to prilično moćna energija. Zatim, u periodu od 7. 8. jula se pojavljuju neke energije finansijskog i materijalnog tipa koje pokazuju kolika je snaga i kolika je moć onoga što možete da učinite i da uradite u ovakvom periodu. Previše izazivate pažnju, dosta izlazite u prvi plan, gledajte takođe te kvalitete materijalnog i finansijskog tipa da živite dostojanstveno i pokušajte da ne izazivate neku, da kažemo, vrstu ljubomore zbog onoga što postižete. Nosite se sa uspehom dostojanstveno i nekako bez
prevelikih oduševljenja, prevelike pompe, jer vas tek očekuju neka dešavanja do kraja meseca. Zatim imamo okolnosti koje se dešavaju na datum utorak 13. jul, to je još jedan vrlo značajan rezultat, izbalansiran i u fizičkom, materijalnom, i u fizičkom i u nekom tom materijalnom finansijskom planu. Na datum 22. juli imate okolnosti koje pokazuju da energija kvaliteta i vrednosti prelazi u okolnosti koje bi mogle da se otvore i na nekim drugim nivoima, pa ćemo ulazak kvaliteta i vrednosti u polje oscilacija i polje novih momenata doživjeti kao prilike za budućnost. Škorpiji će razumeti koje su to nove okolnosti koje na taj datum počinju polako da se bude. I datum 29. juli na poslovnom planu, kada i energija volje, snage i upornosti uđe u polje alternativa, pokazuje se da su škorpioni svesni koje to nove opcije mogu da se pokrenu. Shvatit ćete da bi od tog trenutka pa nadalje trebali da budete možda malo još više diskretniji i da se posvetite nečemu u poslu zbog čega je svakako potrebna još veća odgovornost, još veća ozbiljnost, jer tu polako, da kažemo, pomerate i granice i u svom poslovanju, a i kada su u pitanju odnosi sa drugim ljudima. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, na samom početku meseca, period od 1. do 4. jula pokazuje vrlo snažne energije, vrlo snažan odnos, vrlo temperamentan odnos, nešto što i prirodu i vas i vašeg partnera, znači, podiže u okolnosti zbog kojih prosto osjećate da u takvim situacijama bi trebalo imati možda malo nekako i meru i možda i povući malo ručnu, međutim, Škorpije jednostavno znaju tu da idu do samog kraja, pa prosto da znate da emotivna i ljubavna energija ide do nekih nivoa zbog kojih shvatate da ste u posebno važnom periodu, samo da to ne pređe u periodu oko 7. i 8. jula, u momente gde se malo, da kažemo, upravo gubi kontrola. Priroda vašeg znaka može da izađe na kraj sa prirodom polja mudrosti, sa ovom dosta jakom energijom, pa će tačno škorpioni shodno svom potencijalu i snazi umeti u periodu oko 7. 8. jula, a onda pogotovo i oko 13. jula da shvate koji su to neki limiti koji ne bi trebali da se probijaju, jer onda prosto počinje da se pojavljuje nešto što je izvan potrebe, nešto što počinje da liči na preterivanje. Tako da ogromna količina energije, ogromna količina emocija može da se pretvori u posesivnost i može da se pretvori u nešto što je kao kvalitet na kraju dovelo do toga da prosto ta posesivnost iz nekog razloga kvari celu tu priču i taj potencijal. Na datum 22. juli, kada energija kvaliteta i vrednosti i ljubavi pređe u vaše prirodno polje koje se vezuje za alternativna i neka drugačija stanja, pokazuje se da iz celog tog, da kažemo, procesa ulazite u neke nove momente. Zato bi bilo pametno da period od 1. do 22. jula živite u kvalitetu koji će pogotovo moći da se odrazi u produženoj verziji i posle 22. jula. Zatim imamo dešavanja koja dolaze sa datumom 29. julom, to se baš odnosi konkretno na vas, ne toliko na partnera, tada i vi shvatate da iz cele te vrlo dinamične i temperamentne priče gotovo tokom celog jula treba nastaviti u duhu tih nekih novih dešavanja. Zato je ovde jako važno ne otići skroz do nekog maksimuma i do nekih krajnjih momenta, jer ćete osetiti da posle, pogotovo 29. jula, zafalit će vam energije u smislu toga koji naredni potez povući. Tako da je gotovo ceo jul u stvari priprema sa ogromnom snagom za neke stvari koje tek treba da vam se otvore kao neke nove mogućnosti na emotivnom i ljubavnom planu. Što se tiče zdravstvenog plana za škorpione, tu ćemo naglasiti sam početak jula meseca od 1. do 4. jula
jasno se vidi da ogromna snaga i ogromna energija, pogotovo kod škorpiona koji imaju kardiovaskularne probleme, mora da bude uzeta u obzir, zato što sa ovom silom i sa ovom snagom neki škorpioni zaborave kakve su im mogućnosti da odgovore na takve izazove. Prosto ih energija ponese, a posle se pojavi problem. Problem obično dolazi kroz okolnosti koje su kardiovaskularnog tipa, ali bih isto tako rekao da postoji trenutak u kome ste skloni da napravite sebi problem na zdravstvenom planu zato što ste, znači, koristili veću snagu nego koju ste mogli da iskontrolišete. Znači, data vam je snaga, ali niste uspeli da je iskontrolišete do kraja, tako nastaju povrede. Zatim imamo period od 6. do 8. jula. Taj period na nebu samo pokazuje da škorpioni neki moraju, nažalost, doživeti neku bol i moraju doživeti neko razočarenje. Bolje i to da vam se desi kao neka vrsta opomene, da ne biste došli u situaciju da budete dosta ovako razočarani, da budete dosta ljuti. Neki škorpioni shvataju da je ovaj period, pogotovo 6., 7. i 8. juli, kao i neki oblik regeneracije, kao neki oblik dešavanja koji mogu i da daju snagu, ali onda morate više unutrašnju tu snagu živeti, a ne trošiti je toliko na spoljašnjem planu. Regeneracija se javlja ako zadržavate taj moment unutar sebe. Zatim dolazimo do datuma 18. juli. Na nebu se tada vidi upravo kao da vam je postalo jasno zbog čega je dobro da ne podležete nagonima, da ne budete afektivni, da ne budete impulsivni. 18. juli je kao da vam se dogodilo neko proviđenje. Isto kao i 18. jula, tako i 25. jula, baš na intelektualnom planu, čak i neke korake povlačite oko 25. jula, zbog kojih se vidi da ste jednostavno shvatili kako je najbolje da proživite ovakve neke periode ako vam se ponovo jave. Kao da se iznutra probudila neka vrsta regeneracije i neka vrsta osjećaja da neće okolnosti propasti i proći zato što ih niste iskoristili na fizičkom planu, već kao da osjećate, znači, trenutak kako u ovakvim situacijama doživjeti važnu regeneraciju i ugoditi sebi, znači ne doći u preveliki nadražaj. I dolazimo do pozicije koja se dešava 29. jula, tada na nebu škorpioni upravo jednim ozbiljnijim delom ulaze u neku mirniju fazu, iako je to faza novih dešavanja i novih okolnosti, škorpije ih upravo doživljavaju mentalno i bolje i kvalitetnije zbog datuma 18. jula i zbog datuma 25. jula. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku Škorpije. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Strelca i njihova julska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, istaći ćemo prva 4 dana u julu. Tada na nebu imamo energiju koja baš strelčevima odgovara, otvara ih u njihovom prirodnom bioritmu, otvara ih u njihovom pozitivnom stavu, u volji, u veri, u nečemu zbog čega strelčevi se nalaze baš u svom elementu. Zatim, period 7. i 8. juli možemo već povezati sa nekim finansijskim i materijalnim momentima, proporcionalno tome koliko ste bili početkom jula otvoreni za neka dešavanja, već sa 7. i 8. julom imate bitne i važne rezultate. Ovo je sve u duhu onoga što ima veze sa inostranstvom, sa drugim kulturama i sa okolnostima koje su u simbolici udaljenja spram mesta gde vi živite i boravite. Tako da je ovo odlična interakcija sa ljudima koji
izlaze iz vašeg, da kažemo, nekog standardnog okvira poslovanja. Zatim imamo datum 13. juli, jako značajan moment zato što se uravnotežava i vaša fizička energija i kvalitet koji spontano proizilazi iz tih, da kažemo, dešavanja. Tu imamo isto samo momente koji govore o kvalitetu i o vrednosti. Zatim dolazimo do datuma 22. jula. 22. jul, moment kada tranzitna energija kvaliteta i vrednosti ulazi u vaše prirodno polje karijere i dugoročnih dešavanja. Tu imamo okolnosti koje traže od strelčeva da malo trezvenije se ponašaju u odnosu na nove okolnosti koje već pokazuju neku bitniju i ozbiljniju formu spram koje bi trebalo da se nekako ponašate zrelije i mudrije. Možemo reći da su to nove situacije u vašem životu. Zatim dolazimo do datuma 29. juli, kada i tranzitna planeta volje, snage, upornosti i posla ulazi u polje karijere i tada imamo na nebu jedan zreli, jedan odgovorniji moment, već se vidi, da kažemo, nijansa ozbiljnosti u svemu što treba nadalje da se događa u poslu. Tu ste svesni da je u redu da se okrene novi list kada je poslovanje u pitanju, jer okolnosti jednostavno traže da se ponašate odgovornije i ozbiljnije. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, na samom početku meseca jula, u periodu od 1. do 4. jula, strelčevi imaju dosta naglašen taj emotivni ljubavni moment, sve ide u kvalitet i sve ide u simboliku ravnoteže. Samo je važno da osobe koje imaju strelca za partnera dozvole da strelac negde pokrene inicijativu. Ovde strelac nema nikakav problem da suprotna strana pokrene događaje, samo da je u duhu optimizma, da je u duhu nečega otvorenog, nečega živahnog, nečega radosnog. 7. i 8. jul potvrđuje na emotivnom i ljubavnom planu da strelac podržava i tuđe ideje i tuđe predloge ako su oni u duhu dobrog raspoloženja i nečega što je inovativno i nečega iz čega strelac može da izvuče novo iskustvo. Na datum 13. jul odnos između kvaliteta i vrednosti i odnos između vaše fizičke volje se kroz egzaktnu konjunkciju Venere i Marsa pokazuje da prosto možete na emotivnom i ljubavnom planu doživjeti istinsko saglasje kako i sa ljudima koje duže vremena poznajete, tako i sa potpuno novim osobama. 22. juli, moment kada tranzitna energija ljubavi, kvaliteta i vrednosti ulazi u polje važnih dugoročnih dešavanja. Ovo je moment kada partner strelca ima ideju ili viziju koju strelac bez ikakve sujete može da prepozna i može da shvati. Tu strelac prvi put malo i usporava bioritam i shvata da mu je potrebna drugačija vrsta prilaza emotivnim i ljubavnim dešavanjima. I pozicija koja nastaje sa datumom 29. julom, kada tranzitna planeta volje i snage uđe u vaše prirodno polje mudrosti i ozbiljnosti, strelčevi jednostavno shvataju da postoje momenti koji umeju da ih nekako iznenade i traže od strelca da se malo okolnosti poslože i smire kako bi zaista poštovali kvalitet koji se dogodio na emotivnom i ljubavnom planu koji je očigledan tokom celog jula meseca i prisutan. Što se tiče zdravstvenih dešavanja za strelčeve tokom jula meseca, obratite pažnju na sve te okolnosti od 1. do 4. jula koje vas stavljaju u taj neki dinamičniji i brži moment u odnosu na neki ritam koji možda tokom kraja aprila, maja, iz početka juna nije bio toliko izražen, pa je nekim strelčevima potrebna kondicija, potreban im je ritam, potrebno im je neko usaglašavanje. Znači, poradite malo na svojoj kondiciji s početka jula meseca. Zatim se vidi da od 6. do 8. jula i dalje postoje okolnosti koje signaliziraju da
određena vrsta zadihanosti, određena vrsta, da kažemo tako, ritma opominje one strelčeve koji imaju čak i simboliku povišene temperature, nedostatak kondicije, naglog umora, a to je sve nešto što ne mora da bude ozbiljniji problem ako strelac shvati da je glavni zdravstveni problem to što u jednom trenutku želite mnogo više i želite da postignete i da napravite određene stvari, ali kondicija nije na baš zavidnom nivou. Zatim dolazimo do datuma 18. juli, to je moment kada strelac shvata gde greši, kada strelac konačno uviđa da sa svojom voljom i sa svojim pozitivnim stavom ne može tek tako da reši neke probleme i da ne biste imali ozbiljne upale mišića, ali i neki upalni procesi koji tačno govore o nekom unutrašnjem žarištu. To je sve izazvano određenom vrstom iscrpljenosti i, da kažemo, prenaglog ponašanja. Na datum 22. juli strelac konačno uzima stvari kroz neke zdrave osnove, počinje da se ponaša odgovornije prema svom zdravlju i počinje polako da dovodi sebe u red, da bi na datum 25. juli opet shvatio da je jedan deo njegove prirode počeo da funkcioniše po starom. 25. jula imate određenu vrstu, da kažemo, ljutnje prema sebi i nelagode, što prosto ne možete da usporite svoju temperamentnost i da prosto smirenije uđete u neke zdrave i nove navike. Da bi sa datumom 29. julom strelac shvatio da je konačno nastupio period kojim ćete jednostavno tačno po nekim pravilima početi da dovodite u red sve one stvari koje biste mogli da okarakterišete da su vam pravile zdravstveni problem, ali se uglavnom sve najviše vezuje za to što određena stara iskustva i nova iskustva traže jednu vrstu usaglašavanja, a to je ono što strelac može tokom jula meseca da zanemaruje i stalno preskače. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku strelca. Napravit ćemo malu pauzu pa se ponovo vraćamo u program.
Vraćamo se nazad u program i nastavljamo sa mesečnom julskom prognozom. Stigli smo do osoba rođenih u znaku Jarca. Kada je poslovni plan u pitanju, na samom početku jula meseca od 1. do 4. jula energije, pre svega volje, snage i upornosti se kod Jarčeva očitavaju pojačavanjem budnosti, pojačavanjem snage, pojačavanjem prodornosti, pojačavanjem spremnosti, iako to ponekad izgleda kao da Jarčevi iznenađuju, izbunjuju svojim naglim nekim dešavanjima i naglim aktivnostima, Jarčevi ipak prate taj priliv energije i taj priliv snage i neće dozvoliti da to ode, da kažemo, van kontrole, iako sa strane izgledate kao da ste u poslu malo u stanju da prenaglite. Na datum 7. i 8. juli energija novca, vrednosti i kvaliteta pokazuje svoje obličje, pokazuje svoje ispoljavanje u svetlu onoga zbog čega ste početkom meseca krenuli dinamičnije i energičnije. Nekom bi izgledalo sa strane kao da vi imate baš jak zacrtani cilj, kao da hoćete nešto mnogo ozbiljno da postignete, a vi u stvari kad malo okrenete se sami sebi, shvatite da je to u stvari samo ritam koji spontano pratite. Nemate u određenim trenucima čak ni neki baš strogo zacrtani cilj, već puštate da vas određene stvari u poslu vuku i vode. Na datum 13. juli spaja se poslovna i finansijska energija i tu Jarčevi počinju da shvataju koja je suština i koji je rezultat onoga što se krije iza ovakvog vašeg ponašanja koji u jednom trenutku vas vuče i vodi, pa prosto se tome nekad i prepustite više. Ovo je moment na datum 13. juli kada shvatate šta iz te energije, što spontane, što neke, da kažemo tako, sa strane, kada malo pogledate kuda sve to vodi, znači koji je krajnji rezultat svega toga. Tu i osjećate već neki respekt i podršku drugih ljudi sa strane. Zatim imamo datum 22. juli, na nebu energija vrednosti i kvaliteta prelazi u vaše prirodno polje optimizma i prirodno polje nadahnuća, pa će se kvaliteti i vrednosti odjedanput više izraziti nego u periodu u tih prvih 20 dana jula. Vi naravno nastavljate da funkcionišete na nivou volje i snage prilično intenzivno i to je ono što Jarčeve dovodi u osjećaj kao da su se konačno probudili, kao da konačno dolazi vreme koje njima zaista odgovara. Zatim imamo datum koji se dešava 29. jula, tada na nebu i planeta volje, snage i upornosti ulazi u vaše prirodno polje optimizma, energija i kvaliteta finansijskog, materijalnog tipa i voljnog tipa odjedanput dobija, da kažemo, pravac koji zaista razumete, niste više toliko u nekom traženju i lutanju. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za Jarčeve, na samom početku meseca od 1. do 4. jula ove dve pozicije jasno govore o nekoj, da kažemo, intenzivnijoj energiji. To deluje kao sirova suština, deluje kao nešto što nije obrađeno, nije dovoljno jasno. Međutim, vama može na emotivnom planu da parira samo ona osoba koja može da prati vaš ritam. Ne vredi nekoj osobi da odmerava tu snagu sa vama, jer vi jednostavno se onda radujete toj snazi, onda zapravo ta osoba mora da vas nekako sledi i prati. Znači, treba vam od 1. do 4. jula nešto što neće se bojati te vaše snage i tu je osoba isključivo samo da vas prati. Kogod misli da može da vas energetski pobedi, shvatit će da vi tu energiju intenziteta drugih ljudi koristite za neka dešavanja koja samo se još više pojačavaju, da bi na datum 7. i 8. juli upravo od strane vašeg partnera, bez obzira da li ste ženski ili muški jarac, primetit ćete da konačno energija partnera shvata da je dobro da se udruži sa vama i da bude nekako malo u vašoj senci i da pusti vas da vi vučete i da pravite bitne i važne korake. Znači, to je samo dobro za partnerski odnos.
Zatim dolazimo do situacije kada na datum utorak 13. juli muško-ženski odnosi se i uopšte emotivni i ljubavni odnosi se pojavljuju u nekoj simbolici ravnoteže. Sigurno je da partner konačno razume da nije trebalo s početka meseca da se nekako ljuti na vas, da vas ne doživljava sebični, da vas ne doživljava kao da ste ograničili ili uslovili emotivna i partnerska dešavanja samo onako kako ste vi to želeli. Zatim dolazimo do datuma 22. jula kada na emotivnom i ljubavnom planu pozicija svega što je lepo, dobro i korisno ulazi u polje koje govori o nekom optimizmu i o nekim kvalitetima višeg nivoa. Vaš partner jednostavno počinje da shvata vrednosti koje se polako otvaraju. Partner tu zapravo i probija led i najavljuje, znači, buduće te neke kvalitetne trenutke da bi sa datumom 29. julom, kada tranzitna planeta volje, snage i upornosti uđe u to polje optimizma i tih nekih svakako sada jasnijih stvari, pokazuje se i opravdava se sva vaša borba tokom celog jula meseca i ta želja da se ne okrećete i ne gledate unazad, već da gledate samo unapred, što možda partner na samom početku meseca nije mogao ni da shvati ni da razume, već je to stvaralo tenziju. Što se tiče zdravstvenog plana za jarčeve, ovdje ćemo naglasiti da je period od 1. do 4. jula prikazan u simbolici buđenja snage i buđenja neke energije koja u početku je nešto što vas i razbuđuje i nešto što vam daje i elan i volju i snagu i životnost, ali imajte na umu da bi određene posljedice kasnije mogle da se manifestuju kada shvatite jednostavno da je ključna stvar bila za zdravlje samo da radite postepeno u toku ovog meseca kako biste se privikli na tu silu i na tu snagu koja se budi unutar vas. Na datum 7. i 8. juli mogu se osjetiti neki efekti svega što je življeno i rađeno na samom kraju juna i početka jula meseca. Tu se pojavljuju ti neki momenti, oni često izgledaju kao bolovi u zglobovima, oni su u stvari pregrejanost tela, pogotovo kada su u pitanju baš zglobovi, to je trenutak u kojem se vidi da jarac živi izuzetno jaku snagu, a to se odražava kroz neke upale, međutim vi i sa upalama i dalje nastavljate da živite i da radite neke stvari što bi nekim jarčevima trebalo da bude signal da mogu u takvim situacijama da preteraju. Zatim imamo situaciju koja se dešava u nedelju 18. jula, u pitanju je trenutak koji jasno pokazuje da sa strane dobijate savete, da sa strane dobijate opomene, neko se brine za vas, tu osobu zaista shvatite da vam iz dobre namere nešto želi, u stanju ste da se oglušite, ne čujete. Imate još jedan moment koji 22. jula pokazuje se da konačno sa blagim zakašnjenjem od 18. do 22. jula stižu te neke situacije koje pokazuju da vas neko nije opominjao bez razloga, ali vi ste 22. jula počeli da shvatate da je onaj najintenzivniji period konačno prošao. Međutim, sa datumom 25. julom ponovo opomena, ponovo situacije, ovoga puta se neke stvari manifestuju i po koži, da biste onda na datum 29. jul konačno ušli u tu neku fazu koja vas vodi u neku disciplinu, koja vas vodi u neko kultivisanije stanje i vidi se da ste se nekako dozvali pameti, niste toliko grubi, ne idete ono što se kaže glavom kroz zid, planirate, bolje se organizujete, bolje nešto radite po pitanju svog zdravlja u vidu neke zaštite, tako da izgleda da su datumi 18. juli i 25. juli urodili plodom što vas je neko kritikovao, iako ste vi tek sa zakašnjenjem shvatili da su to bili dobri savjeti. Ovo je bila julska mesečna prognoza za sve osobe rođene u znaku Jarca. Prelazimo
prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vodolije i njihova julska mesečna prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, prvi datumi koji se ističu su od 1. do 4. jula. Na nebu je poslovna energija kod Vodolija u njihovom prirodnom polju društvenosti i međuljudskih odnosa. Vidi se jasno da trebate da izrazite i svoju tu neku suštinu koja se sama od sebe otvara, ali isto tako i da prihvatite nove situacije i nove momente koji dolaze sa druge strane, tako da prosto prihvatite energiju novog ritma. Svakako će biti interesantnije da oslušnete energiju koja dolazi sa druge strane, jer je to mnogo bitnije i važnije. Bolje ćete se vi prilagoditi situacijama nego situacije vama, ali vama to ne predstavlja u poslu nikakav problem. Zatim dolazimo do okolnosti koje na datum 7. i 8. jul više govore o finansijskom, materijalnom, o kvalitetu, o vrednostima, takođe iz polja harmonije, balansa i ravnoteže. Ovo su prosto situacije koje i dalje govore da su to najbolje proživljeni trenuci ako vidite šta je potreba onih okolnosti, znači koje se direktno događaju naspram vas. Oslušnite prosto taj moment kada nešto pružate i dajete, da vidite otprilike da li možda treba i da pojednostavite ili možda ako neko želi više i pojačate nešto, znači vi ste ti koji regulišu koliko će kvalitet na nivou vrednosti i na nivou nekog stila moći da se prepozna, to jest gledat ćete jednostavno šta je ono što okolnosti traže, onda vam nije uopšte teško da određene stvari pojačate i podignete kvalitet. Zatim imamo datum 13. juli, utorak, moment kada se odnosi fizičkog i materijalnog, poslovnog i vrednostnog, da kažemo, dešavaju u jednoj tački, i to je dokaz da ste uspeli da izbalansirate okolnosti spoljašnjeg i tog nekog materijalnog tipa. Vidi se u stvari da je najvažnije bilo osluškivati situacije koje se dešavaju preko puta vas. Zatim datum 22. juli koji se odnosi pre svega na finansijski, na materijalni plan i uopšte na neki rezultat. Energija kvaliteta i vrednosti ulazi u polje transformacije i tu Vodolije shvataju da je potrebno prići stvarima na jedan, da kažemo, drugačiji način, da je potrebno da kažemo da upotrebite neke svoje kvalitete i da upotrebite neke svoje unutrašnju neku suštinu da biste prosto podigli kvalitet na viši nivo, i to ćete tačno učiniti nekim posebnim unutrašnjim vašim razumevanjem stvari. Preduhitrit ćete neke stvari da ne bi dolazilo do pada kvaliteta. I datum 29. juli, moment kada tranzitna planeta volje, snage i upornosti ulazi takođe u polje transformacija i polje nekih novih okolnosti. Opet jedan moment u kojem Vodolije tačno znaju na koji način i u kom trenutku povući određeni potez kako bi stvari prosto došle do svog pravog izražaja. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, u prva 4 dana jula meseca ova pozicija planete Mars na nebu sa sve ovom Venerom u blizini u polju vaših partnerskih i društvenih dešavanja pokazuje da se kvalitet dešava upravo na nivou koji, rekao bih, više odgovara vašem partneru, ali ako je partner zadovoljan, zadovoljni ste i vi, tako da je bitno da vi prepoznajete kvalitete koje partner doživljava sa zadovoljstvom i ako ništa drugo održavate tu harmoniju, iako vi znate i za mnogo, da kažemo, za neke stilove i za neka dešavanja koji mogu da idu i mnogo više iznad tog, da kažemo, kriterijuma, međutim vi se zaista zadovoljavate harmonijom i ravnotežom u partnerskim odnosima. Na datum 7. i 8. juli odnos koji pre svega se dešava više sa akcentom na vašeg partnera, pokazuje se da u jednom trenutku partner možda i ne može sve da postigne, da prepozna. Vi shvatate da čak i one okolnosti koje su po vama možda malo sad u fazi, nazovimo, pada ili spuštanja kriterijuma, tačno shvatite da u jednom trenutku određeni kvaliteti i određene vrednosti umeju malo i da zamore, umeju malo i da prezasite neke
neke trenutke, tako da vi i dalje balansirate, da kažemo, u celoj toj priči i pravite određenu ravnotežu, jer vidite da u nekim okolnostima je partner prosto doživeo više nego što može to spontano, mirno da prihvati. Zatim dolazi do datuma 13. juli, to je zapravo neka prava mera i nečega gde vi opet pokušavate da podignete ritam dešavanja na emotivnom planu, ali tačno shvatate tog trenutka da zapravo tražite od partnera, tražite u stvari da ili partner pokrene sam negde neku inicijativu i nešto se izjasni u kom pravcu trebaju u stvari da idu, ali ovo je inače moment kada vodolije shvataju da emotivni ljubavni plan treba da ide tako što u jednom momentu pustite da partner napravi svoje neke poteze, ali vi ćete sve te poteze ispratiti. Držite jednostavno kontrolu nad situacijom upravo kako glavni emotivni ljubavni tokovi ne bi pali ispod vašeg proseka, ovako barem stvari držite, da kažemo, na jednom zadovoljavajućem nivou. Da bi se onda desilo 22. jula, kao što ste negde nekako i pretpostavili, usled nekih lepih trenutaka, pa onda nekih, da kažemo, ravnih momenata, pa onda nekih padova, dok vi svo vreme pratite ravnotežu situacije, partner oscilira. Da bi tog 22. jula partner počeo da shvata da emocije, osjećanja i neki novi momenti prosto menjaju situaciju. Vi ste tu iza, da kažemo, vašeg partnera, iza njegovih leđa i upravo čuvate ravnotežu. To se pogotovo potvrdi 29. jula kada energija volje, snage i upornosti uđe u vaše polje transformacije i polje hrabrosti. Vi tog trenutka pokažete da bez obzira kako je partner promenio blago raspoloženje od 22. jula, vi ne dozvoljavate jednostavno partneru ni jednog jedinog trenutka da vidi neku zabrinutost ili zbunjenost na vašem licu, iako vidite šta se promenilo, zaista suštinski vas ništa ne plaši u vezi sa tim nekim novim stanjima koja su se polako probudila i aktivirala tokom jula meseca. Kada je u pitanju zdravstveni plan za vodolije, na samom početku meseca vidi se da je ta energija živahnosti, dinamičnosti, prosto dovela vodolije u neku vrstu hiperaktivnosti i ovde se više dešava da drugi ljudi, ako ne mogu da prate vaš ritam, mogu da se povrede pored vas. Tako da je na zdravstvenom planu bitno da vodite računa u interakciji sa drugim ljudima, da li ljudi mogu da podnesu ritam koji vi, da kažemo, diktirate u tom trenutku, odgovorni ste za zdravlje drugih ljudi. Od 6. do 8. jula na nebu se dešava situacija u kojoj tačno shvatate koliko je u stvari važno da svojim primerom pokažete kako se treba u nekoj situaciji ponašati, jer je to je način da se očuva ravnoteža i balans tokom jula meseca, kao da imate taj dobar moment kontrolisanja i sebe i drugih ljudi samim tim oko sebe, tako da razmislite da svojim ponašanjem dajete primer kako se treba ponašati u nekoj situaciji, jer ovde je prikazana slika kolektivnog zdravlja. Zatim dolazimo do trenutka koji se dešava u nedelju 18. jula, baš iz vašeg prirodnog polja zdravlja, stanje vaše svesti, stanje vaše budnosti odjedanput počinje da dobija signal kako kad prevaziđu se neki problemi i neke opasnosti, situacija opet postaje razigrana, opet postaje vesela. Znači, vi ste tu, ako ne želite da širite paniku kod drugih osoba, vi ste ti koji će u jednom trenutku opet morati svojim primerom i nekom svojom mirnijom energijom da smire tu neku temperamentnu situaciju oko sebe. Zatim imamo 22. juli kada na nebu upravo energija kvaliteta i vrednosti počne da gubi ravnotežu i vi tog momenta shvatate da već neke stvari su počele da izlaze iz sklada, iz balansa. Vodolije tu tačno
tačno znaju da je vreme za neke restriktivne mere. Da bi onda imali jednu situaciju koja se dešava 25. jula, tada shvatate da morate govorom i komunikacijom da sprečite neke stvari, da nekoga opomenete, a onda postajete 29. jula i strogi, zato što počinjete da shvatate da ako neko neće da sluša određene sugestije, može vas povući u neki zdravstveni problem, tako da 29. jula vodolije shvataju da moraju da budu vrlo konkretni i vrlo jasne, tamo gde još uvek postoje međuljudski odnosi, znači koji bi sad mogli da vas povuku jer neko neće da posluša, znači postoji od 29. jula potreba da imate malo strožiji odnos i pre svega prvo prema sebi, jer tako pokazujete da ne želite da reskirate tamo gde shvatate kakav problem biste mogli da sebi napravite. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vodolije. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ribe i njihova julska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, prva 4 dana jula meseca se pokazuju kao nešto zbog čega način na koji budete nešto živeli, način na koji nešto budete radili, pokazuje tu neku žustrinu, pokazuje tu neku snažnu aktivnost, pokazuje volju koja u jednom trenutku u prirodi vašeg znaka otvara više energije, otvara više poslovnih dešavanja nego što prosto možda i osjećate da li to tako treba eksponirano, da li to tako treba otvoreno. Zatim se okolnosti na datum 7. i 8. juli pokazuju da rezultati i vrednosti izlaze na videlo. Nije taj vaš trud i to vaše zalaganje ili to nešto što vas je energetski pronašlo, nije to prosto, da kažemo, nije bilo uzaludno, samo su neke ribe imale dilemu, pa će 7. i 8. jula dobiti potvrdu da se može kvalitet prepoznati kroz ono što činite i radite. Zatim dolazi trenutak kada 13. jula taj poslovno-finansijski i poslovno-materijalni moment unutar vas dobija, da kažemo, neku zaokruženu suštinu. Počinjete da shvatate da ste se privikli na taj neki ritam, da ste se otvorili, da ste malo krenuli u napred i rezultati i u smislu i stila i u smislu kvaliteta vrlo dobro prate tu neku vašu angažovanost. Dolazi datum 22. juli, na nebu energija kvaliteta i vrednosti prva napušta to polje poslovnih dešavanja i ulazi u polje višeg stila i više kvaliteta. Ovo je moment kada ribe shvataju da postoje trenuci kada ako se malo i aktiviraju i malo intenziviraju, da se neke ribe ne bi uplašile da će ih to uvući u previše jaka i intenzivna dešavanja u kojima sve više i više će da rade. Venera potvrđuje da 22. jula kvalitet i vrednosti počinju da se prepoznaju na nivou u kojem je samo potrebno i da održavate rutinu u ponašanju u poslu, ali kvalitet je ona suština koja treba da se održi i onda vi u stvari već ste istekli neku rutinu, već ste stekli neke navike i znate neku proceduru, tako da od 22. jula finansijski i materijalni plan zaista ide uzlaznom putanjom i tu vas drugi ljudi po nečemu prepoznaju. Zatim dolazi datum 29. juli i tada shvatate da prelazite iz nekih okolnosti dokazivanja u okolnosti koje se kotiraju kao svakako jedan novi stil u načinu rada i možda i lakši i jednostavniji i tu se čak i vide neke finese. Sve vam to pomaže da se dobro, znači da se dobro osjećate na tom poslovnom planu. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, prvih 4 dana jula pokazuje se da sve što živite i sve što radite
zaista imate nameru da i sebi i partneru, znači, ugodite, da se jednostavno vidi i taj neki trud i da se vidi to neko vaše zalaganje i partnerova energija to prati, tako da sve u svemu vidi se da u nekim zajedničkim aktivnostima postoji to neko istinsko zadovoljstvo nekim vidom uspeha i nekim vidom rezultata. To je ono što pojačava prosto i neki bioritam i osoba koje gledamo kao pojedince, pa i kada gledamo u nekim zajedničkim partnerskim dešavanjima. Zatim dolazi moment koji se dešava 7. i 8. jula, koji ribama također samo potvrđuje da i kada određene okolnosti nekako se podignu na taj neki viši nivo, one uopšte nemaju nameru da se spuste, nemaju nameru da padnu, nego se tačno vidi da u jednom trenutku to i predstavlja neku novu etapu, znači gde je stvarno potrebno sagledati te neke nove trenutke. Oni čak i polako tu ulaze u neku vrstu novog stila i tu se nešto pretvara u rutinu i tad vidite da je određena situacija dovoljno sazrela da odnos vas i vašeg partnera podigne na neki viši nivo. Zatim imamo datum 13. juli. Tu se može reći da se pojavljuje neki vid nekog vrhunca, neki vid nekog posebnog rezultata. Tu se zapravo vidi koliko i vi i partner, bez obzira da li ste muška ili ženska riba, imate mogućnost za saglasje i vidi se tačno da je tu postignut neki vid dopunjavanja u vezi sa tim nekim novonastalim okolnostima koje vas vuku u taj svakako dinamičniji i življi ritam. Zatim imamo poziciju koja se dešava na datum 29. juli, tada energija vaše, zapravo prvo imamo datum 22. juli, tada tranzitna planeta svega što je harmonično, lepo, pozitivno, ulazi u vaše polje braka, partnerskih odnosa, međuljudskih odnosa, što potvrđuje da ste vi uspeli da neki taj kvalitet podignete na viši nivo, da bi onda sa datumom 29. julom shvatili da prosto sve što je vezano za harmoniju, za balans i za ravnotežu, prosto je nekako očekivalo se negde u dubljoj vašoj prirodi, očekivalo se da će morati nešto iz svog ovog dinamičnog i energičnog momenta, moralo je da rezultira na kraju nečim što upravo ribama mnogo više prija i mnogo im više odgovara. Čak ćete taj kvalitet emotivnog i ljubavnog tipa i sa vašim partnerom i bez vašeg partnera živeti kao nešto što utiče, harizma vašeg bića utiče i na energije drugih ljudi. Prosto utičete na atmosferu oko sebe. Što se tiče zdravstvenog plana za ribe u julu mesecu, na samom početku jula meseca vide se te neke okolnosti koje će određenim ribama izgledati kao malo više dinamične, malo energičnije i tu neke ribe doživljavaju osjećaj nagle neke predaje. To je kao kada nešto krenete da činite i da radite i onda vidite da vas to previše ubrzava, da vas to čini malo uzrujanima, i onda dolazite u fazu da odustajete, pa se onda kajete, znači onda vidite da nešto vam ne da padnete u bioritmu, tako da su ribe na zdravstvenom planu u simbolici toplo-hladnog, smeta im što ne mogu možda da odmah uđu u ritam nekih dešavanja, već je to u simbolici toplo-hladnog, a to im izaziva oscilacije u raspoloženju. U periodu od 6. do 8. jula na zdravstvenom planu se i dalje pojavljuje ta neka slika, znači slika koja kaže da ne treba da gledate unazad, trebate da gledate unapred, trebate da budete strpljivi. Postoje tako neki trenuci gde se zbog određene brzopletosti opet ribe zapitaju da li i zašto to čine i rade i da li mi treba ta neka dinamična energija. Ovo je upravo vezano za one ribe kojima sudbina nalaže da malo pojačaju svoj bioritam. Nekim ribama to izgleda kao jedna prisilna stvar, ne osjećaju se prirodno i spontano, međutim duševna strana nagoveštava promene, ali nivo ega i nivo ličnosti kaže da je to dinamičnije nego što su uopšte mogli da zamisle i da očekuju.
Zatim imamo situaciju koja se dešava u nedelju 18. jula kada pozicija vaše svesti i budnosti baš iz polja svesti i budnosti pokazuje da konačno shvatate šta je, da kažemo, nekako poenta svega onoga što treba ovde da se negde desi. Kao da ste osvestili da je bilo potrebno da se razmrdate, da se pokrenete. Znači, prosto bioritam je morao da se podigne na viši nivo. Na datum 22. juli takođe se vidi po pitanju, da kažemo, zdravlja, da konačno shvatate da neke okolnosti tek kad se završe, čak i da niste dobro prošli u nekom tom ritmu razbuđivanja i shvatanja cele te situacije koja prosto je tu bila da vas, znači, probudi, vidjet ćete da od 22. jula neki kvaliteti i neke vrednosti, znači, i tekako imaju efekta na vaše zdravlje, kao da ste jednostavno, znači, živnuli, kao da ste se probudili. Imate još jednu poziciju koja se dešava 25. jula, ona je povezana sa vašim istinskim razumevanjem, znači, cele ove življe i dinamične priče. Vidi se da ste intelektualno shvatili poentu jula meseca i svega što vas je u stvari izbacivalo iz nekog šablona, iz konzervativnog ponašanja, staromodnog ponašanja. Znači, prosto nije nešto dozvolilo da vam se dogodi neki zdravstveni problem, već je nešto preventivno teralo vas da se razbudite i da se aktivirate. I pozicija koja se dešava na datum 29. juli pokazuje ribe u jednom izdanju u kojem još uvek nekako osjećate da sve što se dešavalo na zdravstvenom planu, recimo ako ste uzeli u obzir da je dobro da malo aktivirate svoju fizičku kulturu, primetit ćete da posle 29. jula drugačijim stilom života, drugačijom energijom privlačite i drugačije ljude i drugačije situacije. Ovo sve automatski se tumači kao podizanje životne energije. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku ribe. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ovna i njihova julska mesečna prognoza. U prvih 4 dana jula pozicije koje se vezuju baš za volju, za snagu, za upornost. Inače, u pitanju je i planeta koja vlada vašim znakom, a to je planeta Mars, u vašem polju budnosti i svesti, pojačava vaše poslovne aktivnosti, pojačava vašu energiju. Sada, bilo bi dobro da znate da te pozicije hoće da se aktiviraju dinamičnije i snažnije i nekim ovnovima ovde se prosto procena malo izgubi po pitanju toga koliko trebate snažno i jako da krenete. Znači, razmislite o tome da su u prva 4 dana jula energije vrlo intenzivne, vrlo jake, ali vi trebate da procenite da ono što je pokrenuto u tom ritmu treba da bude i nastavljeno. U periodu tokom 7. i 8. jula odmah će se pokazati da li je ravnoteža vašeg nekog unutrašnjeg nadahnuća, fizičke snage u stanju da se, da kažemo, nekako izbalansira i stvori rezultat, jer već 7. i 8. jula pokazuje se na finansijskom i na materijalnom planu da imate razloga da budete zadovoljni, samo je poenta u tome da nađete meru i da ne precenite sebe, ne trebate nešto da živite i da radite da biste bili u centru pažnje, već zato da biste se pokrenuli, bili energični i bili zadovoljni i utrošenom energijom i rezultatima, znači, koje možete oko 7. i 8. jula da postignete. Na datum 13. jul rezultati su negde doživeli svoj, da kažemo, kao neki, da kažemo, zenit u odnosu na ono kako ste se pokrenuli na samom početku jula meseca. 13. juli je tačno dokaz ako nešto trebate da korigujete, ako nešto trebate da ispravljate, znači tad će se to otprilike negde desiti, jer tu lako postižete, znači, ravnotežu snage,
koja definitivno postoji u vama i ciljevi i rezultati koji ako negde istinski nešto možete bolje da učinite, da uradite, to prirodi vašeg Marsa samo će negde odgovarati, prirodi vašeg posla će odgovarati da krenete za nekim ciljem, zato što osjećate da energije imate, samo ona mora biti opravdana kroz neki konkretan cilj. Zatim imamo poziciju koja se dešava 22. jula, tada na nebu energija vrednosti, kvaliteta, finansija ulazi u vaše prirodno polje organizacije i nečega što prosto je jasnije je, konkretnije je. Ulazak planete novca i vrednosti pokazuje ovnovima kako da i tu svoju energiju i tu svoju snagu još bolje iskoriste tako što će imati, da kažemo, jasnije ciljeve ispred sebe. Da bi na datum 29. jul, kada i planeta Mars, inače vaš vladar, uđe u vaše prirodno polje posla, moći ćemo da kažemo da se energija tu i koju imate, koja onako snažno i jako unutar vas živi, počinjete tačno i bolje da je prepoznate i tačno da znate kako ćete je dugoročno potrošiti. To sve negde u periodu od 29. jula deluje kao daleko organizovanija energija u poslu, a ne onako impulsivna i nagla. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, na samom početku meseca jula od 1. do 4. vidi se da je energija volje, snage i upornosti, to negde baš predstavlja i vas. Pokazuje se da imate tako snažne i intenzivne trenutke da u određenim situacijama to može biti i kontraproduktivno. Ovan koji krene da forsira i previše nameće određene stvari mogao bi imati kontraefekat. Na datum 7. i 8. juli pokazuje se da partner, bez obzira da li imate ili nemate partnera, postoje osobe, znači, koje su tu pored vas i koje pokušavaju da podele tu neku energiju sa vama, pokušavaju da vas uravnoteže, pokušavaju da zajedno sa vama funkcionišu u tom nekom stanju. Prihvatite to kao moment pomoći, jer to će vas obuzdati, to će vam omogućiti da se ta energija potroši na kvalitetan način. Svaka potreba da previše izdominirate i da budete prvi i da budete glavni neće baš se dobro, da kažemo, tretirati ovde, jer moraju energije emotivnog i ljubavnog tipa biti poprilično izbalansirane. I to se i potvrdi 13. jula kada se dogodi egzaktna konjunkcija planete ljubavi i vaše fizičke snage i vaše fizičke volje, i tu nekim ovnovima od početka meseca pa do 13. jula zapravo se završi taj neki moment prihvatanja da partner i vi ste u istoj ravni. Nema potrebe da od samog jula meseca znači ne uviđate te stvari da ste ravnopravni sa partnerom. Bespotrebno će partner biti uvređen, a konstantno je tu oko vas i prosto poželi da sa vama deli tu neku živahnu energiju. Može biti samo situacija bolja i konstruktivnija na emotivnom i na ljubavnom planu. Ne dozvolite da partner mnogo trči za vama, jer to gde partner trči za vama, vidi se da partner u jednom trenutku može i bolje usmerenje da napravi. Što se tiče perioda koji dolazi od 22. jula, kada planeta ljubavi i harmonije uđe u vaše prirodno polje sistematičnosti i organizovanosti, vidi se da je vaš partner, bez obzira da li ste ženski ili muški ovan, vidi se da vam je energija počela od strane partnera da se nekako servira i prikazuje na način koji vama postaje jasniji, da u tom odnosu partner ima neku viziju, ima jasnije momente kuda i kako treba poći na zajedničkom planu. I pozicija koja se dešava 29. jula, kada i tranzitna planeta Mars, inače vaš vladar, uđe u vaše prirodno
šesto astrološko polje praktičnih i konkretnih dešavanja na emotivnom i ljubavnom planu se jasno vidi da konačno je ta neka sila i ta neka snaga i ta neka volja znači dobila između partnera i vas situacije u kojima se bolje dogovarate, bolje razumete, stabilniji ste nekako psihički zrelije posmatrate vaš emotivni i ljubavni odnos. Kada je u pitanju zdravstveni plan za obnove, tokom jula meseca napomenut ćemo da su ta prva 4 dana jula zbog tog intenziteta i zbog te snage ono što tvrdoglavost i priroda vašeg znaka što dodatno negde pojačava, to su one stvari znači, koje bi mogle da vas dovedu do toga da povredite baš recimo glavu. U nekim situacijama određena brzopletost i određena želja da što pre negde stignete, čak u jednom trenutku stvara i previše jak pritisak u glavi, pa su mogući i problemi sa vidom. A da ne govorimo o tome da su ta prva 4 dana jula zbog te temperamentnosti prikazane i jake temperaturne oscilacije, pa u bilo kom momentu u kome se vidi nešto što naginje ka povećanju temperature, može doći do nekog, da kažemo, zapaljivanja nečega, može doći do pregrejavanja, može doći prosto i do nekog topljenja. Ovo su sve neke stvari znači, koje govore o jakoj energiji i o temperaturi koja se negde što kroz vaš karakter onda prenosi na okolnosti oko vas. Glava obavezno da negde bude zaštićena u situacijama koje ćete prepoznati da mogu biti nezgodne kada je zdravlje u pitanju. Period od 6. do 8. jula pokazuje na zdravstvenom planu da ako niste na samom početku jula meseca napravili neke poteze, već ovde 6., 7. i 8. jula shvatate da situacija može zaista biti bespotrebno opterećujuća. Znači vi imate snage, vi imate energije, ali preterujete, silite, gurate, intenzivirate neke stvari, može doći i do štete na materijalnom planu, pa je onda tu na zdravstvenom planu prikazana sekiracija, ljutnja, prikazana je prosto nervoza. Sve je to ništa drugo nego jedna vrsta neobuzdanosti, nemogućnosti da iskontrolišete taj impuls koji se probudio unutar vas. Na datum 18. juli konačno dobijamo te neke momente u kojima morate da se malo na teži način usporite, zato što počinje da radi neka savest, počinje da radi neki osjećaj neprijatnosti, počinjete da shvatate da postoje trenuci znači, zbog kojih može nešto da se pogorša na zdravstvenom planu. Opekotine su najviše prikazane kao i neka simbolika znači, kajanja i neka simbolika pitanja zašto ta emocija i zašto ta osjećanja, zašto to toliko znači, uspe da vas uzme pod svoje i ne možete jednostavno da se obuzdate i zato će taj 18. juli biti kao jedan faktor otrežnjenja, nažalost ume da bude i neprijatnog karaktera, kao da morate da se suočite sa istinom, da mora na silu da se obuzdate u određenim trenucima. Datum 22. juli, to je na zdravstvenom planu moment koji pokazuje da su određene stvari počele da se nekako dovode u red kada je vaše ponašanje u pitanju, ali onda imate još jednu situaciju, 25. juli, i tu opet sa nekim unutrašnjim skrivenim momentima intelektualna i mentalna energija ponovo nešto prkosi i ponovo, znači, sami sebi terate neku vrstu kontre, da bi sa datumom 29. julom ovnovi konačno, da kažemo, smirili svoju energiju, obuzdali je i počeli ozbiljnije da vode računa o svom zdravlju. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku Ovna. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Bika i njihova julska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju,
Prvo ćemo naglasiti prva 4 dana jula. Na nebu je poslovna energija, tada u njihovom polju duše, emocija i osjećanja. Bikovi su svesni da to što se duševno pojačava, taj adrenalin, ta želja i ta potreba da se prosto ne izbegnu ta stanja, a opet da se iskreno pristupi tim stvarima, pojavljuje se kao moment u kojem čas vam ide na ruku da obuzdate svoje emocije, svoj adrenalin i svoju ambiciju, a u nekim situacijama vas uhvati određen taj adrenalin, pogotovo ako u poslu sarađujete sa drugim ljudima. Pozicije koje dolaze kroz datum 7. i 8. juli trebalo bi da imaju veze sa kvalitetom i sa vrednostima i to je prvi parametar kada bikovi shvataju da li je uspeo da se obuzda taj kvalitet i ta vrednost te energije i toga što pokreće vaše emocije, po tome kakav rezultat postižete. Verujem da ako ste na samom početku jula imali taj neki otrežnjujući trenutak da uprkos nekim ambicijama i uprkos nekom entuzijazmu i nekoj viziji o budućim događajima u kvalitetu, ako ste to uspeli na početku jula meseca da iskontrolišete i da dobro ispratite u svojoj glavi na datum 7. i 8. jul, imat ćete rezultate koji pokazuju da što je energija smirenija i obuzdanija, rezultat uopšte ne može da izostane. Na datum 13. jul upravo doživljavate situaciju kada shvatate da su finansijski moment i voljni moment se potpuno izjednačili, sve teži ka tome da vas prosto dovede u neku, da kažemo, jaču radost, u neko onako inspirativnije stanje koje bi opet da pokrene ne samo vas, nego i druge ljude oko vas. Vaše je da, pogotovo ako sarađujete sa drugim ljudima u trenucima kada imate razloga za neko slavlje i za neku radost, da pokažete da je u redu da ljudi budu zadovoljni nekim kolektivnim rezultatom, ali situacija ne sme jednostavno da izmakne kontroli i prosto mora prvo da se završe situacije, pa tek onda znači da se da kažemo slavi rezultat. Tako da je 13. jul sigurno jedan moment u kome nalazite pravi način kako da taj emotivni i duševni plan koji pojačava i poslovne, pa na kraju i te materijalne i finansijske rezultate, kako ga preko tog 13. dana, preko tog 13. jula najbolje shvatiti. Kada je u pitanju 22. jul, na nebu tranzitna planeta kvaliteta i vrednosti bikovima ulazi u njihovo polje budnosti, u njihovo polje svesti. To samo govori da su bikovi svesni da je rezultat očekivano, znači došao u stanje stabilizacije, da je došao u stanje kontinuiteta i to je polje u kojem bikovi vole da slave i vole da budu radosni, ali tad vidite da ste konačno, bar ste se odvojili od ove pozicije volje, snage i upornosti i nema više tog nekog momenta u kome rizikujete da prenaglite u vezi sa određenim ponašanjem i tako skratite proces neke proizvodnje što bi uskratilo kvalitet. Pozicija koja se dešava na datum 29. juli je pozicija kada planeta volje, snage, upornosti i posla ulazi u polje svesti i budnosti, što bikovima daje još bolju kontrolu u odnosu na situaciju koja vam se dešava, bilo da je ona očekivana ili neočekivana. Način ponašanja je daleko kontrolisaniji i verovatno ste prošli tokom celog jula meseca, zapravo ste i kroz jun mesec imali te momente, ali kroz jul pogotovo, znači prošli ste sve te neke momente u kojima ste se na kraju ipak izborili da usled nekih sretnih okolnosti ne doživite da kvalitet jednostavno padne, znači na neko drugo mesto, zato što ste prosto zadovoljni situacijom, znači i rezultatima koji se dešavaju, tako da od 29. jula način ponašanja je daleko trezveniji i nije toliko podložan emotivnim stanjima, iako imate razloga i dalje posle 29. jula da budete zadovoljni. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za bikove tokom jula meseca, na samom početku meseca u prva 4 dana jula
ta voljna energija, ta snaga koja se dešava u polju vaših emocija i osjećanja jasno pokazuje da postoje određene emocije i osjećanja znači koja dolaze sa nivoa koji govori o nekoj vašoj podsvesti, koja govori i o prošlosti, i o neraščišćenim možda računima iz bližeg, srednjeg ili nekog daljeg perioda, tako da imajte na umu da je ta emotivna situacija dosta jaka i da prosto treba poštovati tu snagu. Da bi na datum 7. i 8. juli, kada pogledamo i samu planetu Veneru, inače i vašeg vladara, koja takođe se i približava poziciji Marsa i u tom je takođe polju emocija, osjećanja i duševnih stanja, pokazuje se da te emocije u partnerskim odnosima s jedne strane mogu negde i da budu važna potvrda o bitnosti i važnosti partnera sa kojim ste, ali umeju da se emocije otrgnu kontroli i da se dogodi neki, da kažemo, kolaps, da se dogodi nešto što stvara tenziju u partnerskim odnosima. Na datum 13. juli se očekuje da u tim emotivnim i ljubavnim odnosima, znači kroz to vaše polje duše, emocije, osjećanja, ovde su energije potpuno izjednačena i vas i vašeg partnera, ali se vidi i dalje da je prisutna ta situacija koja hoće da neočekivano prosto pojača neke emocije vas ili vašeg partnera, što u jednom trenutku se uvek gleda kao situacija gde taman kad neko pojača emotivno stanje, ova druga osoba se osjeća nedovoljno ispoljeno, kao da i partner i vi imate potrebu da u isto vreme živite emocije, a onda se postavlja pitanje kad se dogode razlike, koliko se zapravo slušate i koliko se zapravo objektivno čujete, kada je to moment kao kada ljudi, da kažemo, pričaju nekako u glas. Posle 13. jula dolazi datum 22. juli i to je moment kada tranzitna planeta ljubavi, tranzitna planeta vrednosti ulazi u vaše prirodno polje budnosti, prirodno polje svesti. Ovo je moment kada bikovi počinju da shvataju, mada prvo se preko partnerove energije događa neka stabilizacija, događa taj neki moment da partner se malo smiri, a vama, biku, dozvoli te neke emocije i dozvoli ta neka osjećanja, znači da ih živite malo u toj nekoj nepredvidljivoj varijanti, da bi onda sa datumom 29. julom, kada i pozicija Marsa uđe u to vaše prirodno polje budnosti, prirodno polje svesti, vaš emotivni i ljubavni život sigurno će, bez obzira što i Merkur i Sunce se polako tu, da kažemo, nekako pomaljaju u tom polju emocije i osjećanja, ali ove lekcije su mnogo važnije bile da budu savladane tokom jula meseca, tako da potrebno je bikovima da imaju na umu da sva ta temperamentna stanja, ona moraju negde da postoje, ona moraju negde da budu aktivna, ali bitno je da nađete meru i da imate svest o tome da će određena pojačavanja u dešavanjima između vas i vašeg partnera moći da dođu na kraju do neke ravnoteže i do balansa preko 22. jula i preko 29. jula. I kada je zdravstveni plan u pitanju, reći ćemo da su prva 4 dana jula specifična upravo po tome što tamo gde je prikazana ta vaša emotivna, duševna, osjećajna energija, to je ono zbog čega se bikovi mogu povrediti, mogu razočarati. Malo bikovi tu umeju i da preteraju, malo su previše stavili akcenat na sebe, ali oni na taj način prosto malo fizički i materijalno više govore o nekim stanjima koje im se dešavaju i prosto imaju pravo da izraze to malo, da kažemo, izražajnije, da malo od toga, znači, stvore glavni centar događaja. Mislim da taj zdravstveni plan se pojačava u smislu problematike kada nemate kontrolu nad svojim emocijama, lako možete da planete, lako možete da padnete u neku paniku, ali isto tako i da postanete previše hiperaktivni i da malo zasmetate svojom dinamičnošću i nekom brzinom, glasnim govorom, teatralnim ponašanjem.
Što se tiče perioda koji dolazi od 6. pa do 8. jula, tačno počinjete da shvatate da ste, da kažemo, nekako na pola puta proživljavanja tih snažnih i jakih emocija. Ovdje se vidi da neki bikovi mogu imati problema i sa temperaturom. Tačno se vidi da može da vam se desi, znači, nešto što ukazuje na povišenu temperaturu, ali isto tako skloni ste i nekim upalnim procesima, skloni ste jednostavno prevelikom zamaranju. Vodite definitivno računa kada je vatra u pitanju, pošto u tom periodu tokom jula meseca kod većine astroloških znakova je dosta naglašena simbolika vatre i simbolika opekotina. Ovdje kod vas još plus, pogotovo u kombinaciji sa vodom, znači gdje i voda može da bude također opasna, pogotovo još ako je to ključala voda ili prosto ako nešto sa simbolikom te vode može da povredi i nagriza vašu kožu, pogotovo sluzokožu. Zatim imamo period koji se dešava 13. jula, tada se verovatno nešto dešava, znači na nebu, da ste uspeli da shvatite način na koji bi trebalo da se nekako u vezi sa tim zdravstvenim planom konačno nekako ophodite. Konačno ste prošli tu neku fazu koja vas je činila temperamentnima i naglašenima. 18. juli, to je datum koji bikovima može upravo pomoći još kao jedna dodatna instanca, jer vam je polje inteligencije i polje mentalnog stanja se nekako odjedanput osvestilo. Kako je splasnula ta neka emotivna i temperamentna energija, odjedanput se otvorio intelektualni, mentalni, znači, moment kod bikova. Sada imamo jednu poziciju koja se dešava 22. jula, ona je također jedan od trenutaka kada se vidi da bikovi, što se tiče samog ponašanja, iako postoje još uvek neki trenuci u kojima ste skloni tim nekim malo nepredvidljivijim ponašanjima, vidi se da je sa 22. julom, ulaskom Venere u polje budnosti i svesti, bik postao trezveniji, postao je budniji, postalo je negde jasno gde je bik grešio, gde je dozvolio da ga neke emocije ponesu i da ga previše, znači dovedu u neka stanja koja su najviše rizikovala da odu u neko nekontrolisano ponašanje. Zatim imamo datum 25. juli, jako bitan datum zato što inteligencija govori, komunikacija, bilo da dolazi nešto sa strane, bilo da vi sami sa sobom nešto unutar sebe shvatate, počinjete da primećujete da ste mnogo trezveniji i mnogo kontrolisaniji u ponašanju, da bi na datum 29. juli konačno i planeta volje, snage i upornosti ušla u vaše prirodno polje svesti, što je prosto dokaz da ste konačno u nekom ponašanju znači se izdigli iznad emocija i samim tim počeli kvalitetnije da se odnosite prema svom zdravstvenom planu, pre svega duševnom, a onda iz tog duševnog plana znale su da nastanu i psihosomatike. Sada, od tog datuma 29. jula, se to smiruje i bikovi se ponašaju mnogo, mnogo racionalnije. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku bika. I stižemo do posljednjeg znaka za današnju emisiju. U pitanju su osobe rođene u znaku blizanaca i njihova julska mesečna prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, prvo ćemo se osvrnuti na prva 4 dana jula, kada je na nebu pozicija volje, snage i upornosti poprilično jako naglašena. Ja bih samo bliznancima skrenuo pažnju i rekao da to što se u nekom trenutku možda malo dvoumite, to što ne znate u kom pravcu da se pokrenete, malo se kolebate, čak i dosta trezveno razmišljate, možda malo u nekim situacijama to i stvori neko kolebanje, ali ćete sigurno sa nekom obazrivošću povući određene poteze. Jesu to momenti koji zahtevaju odgovornost, koji zahtevaju ozbiljnost, ali ćete povući dobre poteze, a to što imate neki strah i malo neku zbunjenost, to je dobro, zato što na taj način pokazujete da ste svesni situacije.
7. i 8. jula prvi put se pokazuju preko simbolike vrednosti, kvaliteta, materializacije, finansijskog plana, znači koliko ste zaista na početku jula meseca odreagovali mudro, obazrivo, kao da blizanci shvataju da je ceo jul ispred njih prilika i iz par koraka ćete doći do tog nekog, da kažemo, dobrog odnosa spram situacija koje vam se otvaraju kada je posao u pitanju. Na datum 13. juli se otprilike dobro izbalansirala slika vaših mogućnosti fizičkog tipa i rezultata koji su poprilično dobro uravnoteženi, čak se tu vidi neka vrsta nagrade. Još uvek blizanci vode računa o tome da ih opet s jedne strane neke nove mogućnosti i novi rezultati previše ne povuku u odnosu na potencijal koji nose unutar sebe, ali ima i tih momenta da hoćete malo i da izađete iz zone komfora, znači dovoljno ste u tih prvih 13 dana jula shvatili znači koje su one mere koje ste trebali da primenite kao neki oprezak, gde ste već negde savladali te neke stvari i vidjeli da možete i kvalitetnije napred da krenete. Zatim datum 22. juli, moment kada planeta novca, materializacije, kvaliteta i vrednosti ulazi u vaše prirodno polje emocija, osjećanja i duševnih stanja, to će blizanci doživjeti kao neki kvalitet kojim proveravaju kada nešto žive i rade na tom nivou rezultata kako drugi ljudi reaguju. Venera ulaskom u polje koje često opisuje veći broj ljudi zapravo pokazuje stvarni kvalitet onoga u vezi čega se vi zalažete tokom celog jula meseca. Da bi posle tog 22. jula, kada i planeta Mars bude 29. jula ušla u vaše prirodno polje emocije, osjećanja i duše, tad biste zapravo shvatili da ste zakoračili u jednu novu fazu, kada je taj poslovni moment u pitanju, koliko ste ovde na početku meseca trebali da budete trezveni, obazrivi, odgovorni, da slučajno ne prenaglite i da se ne preopteretite, ovde postajete svesni da ako hoćete da uspevate na poslovno-finansijskom planu, morate nekako da zadovoljite i kriterijume drugih ljudi. Čak, na primjer, kriterijumi i padaju, ali vama ne pada na pamet da radite ispod kvaliteta, već jednostavno, samo možda malo smirujete, taktizirate, želite i dalje da funkcionišete u kvalitetu, ali ste svesni da ovde situacije funkcionišu odjedanput potpuno drugačije. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, na samom početku meseca, u prva 4 dana jula, pre svega planeta volje, snage, upornosti je takva da iz ovog vašeg prirodnog polja inteligencije prvo daje vam izuzetno oštar daje vam britkost, daje vam brzinu, daje vam snalažljivost, daje vam vrlo brz refleks. Ovo su trenuci u kojima vi u stvari na emotivnom i ljubavnom planu sebe objašnjavate mnogo bolje nego što bi partner uspeo uopšte i da nešto i pita. Znači, bukvalno se vrlo intenzivno tu ispoljavate i na taj način u stvari bitno je da vam se negde obezbedi prostor da tako negde nešto živite. Zato što svako ko bi vam tu negde stajao na putu, shvatio bi da na taj način onda bespotrebno nastaje neka tenzija. Mislim da blizanci na emotivnom i ljubavnom planu će imati razumevanje svog partnera vezano za tu temperamentnu i živahnu energiju, da bi sa datumom 7. i 8. julom se tu negde ta energija već negde između vas i vašeg partnera nekako uskladila. Blizanci trasiraju energiju na početku jula meseca za svoje partnere i za svoje bitne i važne osobe, da bi na datum 13. juli, kada se spoji pozicija ljubavi i pozicija fizičke volje, sve u tom polju komunikacije, informacija, tačno biste primetili da partner shvata tu vašu energiju i shvata taj impuls i imate i neko posebno zadovoljstvo jer ste vidjeli da partner ume da čita između redova i dobro je što u nekim situacijama
partner vas nije čak ni dovodio u te neke momente da objašnjavate svoje stanja, iako ovo prirodno polje inteligencije, govora i komunikacije jeste zaduženo i za priču i za razgovor, ali previše su tu bile intenzivne energije, puno toga se dešavalo u vašoj glavi, da se to zapravo mnogo bolje objašnjavalo time što je partner imao razumevanja za vaše ponašanje, pogotovo ekscentrične, brze, neobične momente, znači koje možda partner nije imao ni prilike do sada ni da primeti i u nekom individualnom vašem ponašanju, a i na zajedničkom planu. Tako da je 13. juli kao neka, da kažemo, vaša zajednička pobjeda i partnera da vas isprati i vi da izvučete sve ono što je period tokom jula meseca traži od vas. Zatim na datum 22. juli, kada tranzitna planeta ljubavi, harmonije i ravnoteže uđe u vaše polje duše, emocije, osjećanja, verovatno partner traži od vas da malo energija se smiri, a to ćete i primetiti na datum 29. juli kada i energija volje, snage i upornosti uđe u to polje emocija, osjećanja i tih duševnih stanja. Tu je i partner, tu ste i vi. Malo će biti ozbiljnija razlika između dinamičnog i vrlo intenzivnog perioda, pa onda odjedanput se pojavi to neko povlačenje i ta neka tišina. Pokušajte da to shvatite kao period za odmor, kao nešto što će vam poslužiti da još kvalitetnije i bolje razumete sve ove intenzivnije momente, ideje i neke stvari koje ste pokrenuli, koje će tek živjeti vremenom. Ovo je period za integraciju. Partner je taj kome trebate u jednom trenutku da pustite da vas na neki način vodi kroz neku tišinu i da vas vodi kroz neki mir. I kada je u pitanju zdravstveni plan za blizance u nedelji koja predstoji, u mesecu julu koji predstoji, reći ćemo da je na samom početku jula meseca prikazana ta energija koja najviše je prikazana u domenu pluća, najviše u domenu respiratornog trakta, tako da tu negde povedite računa. Također povedite računa i kada su u pitanju ruke, ekstremiteti, prsti, pogotovo gornji ekstremiteti, zbog neke brzine, zbog dinamičnosti, umeju da budu povređeni prsti, pošto je jul mesec nekako u simbolici vatre, u simbolici nečega što odjedanput se zapali, gori, ume da opeče, ume i da napravi ozbiljnije povrede. Znači, definitivno kada su ekstremiteti u pitanju, znači pogotovo ruke, povedite računa kada ste u kontaktu sa nekim zapaljivim stvarima, pogotovo kada je to slika neke petarde, neke kapisle, nečega što ume da nagori, znači ruke, može definitivno da opeče. Ovo su inače i stvari koje mogu da budu i oštre, mogu da budu i vrlo šiljate, također i insekti isto i životinje, znači koje vas okružuju, mogu da vas povrede, a ova simbolika vezana za vruć vazduh je nešto što i uopšte za respiratorne organe, tačno ćete razumeti u kojim situacijama morate da izađete iz nekih zagušljivih prostorija i neke zagušljive atmosfere. Period oko 6., 7. i 8. jula pokazuje koliko ste uspeli ovo nešto na samom početku jula meseca da shvatite ozbiljno, jer 6., 7. i 8. juli je kao neki vid popravnog ispita za ono što je krenulo sa početkom jula, iako uopšte nisu datumi mnogo daleki jedni od drugih, pokazuje se da u tom kratkom razdoblju trebate da shvatite ozbiljnost onoga što može da bude problematično kad je zdravlje u pitanju. Disajni organi i pre svega ruke, prsti pogotovo. Zatim imamo situaciju koja se dešava 18. jula, nedelja je u pitanju. Vidi se da je to ona opomena, znači koja dolazi blizancima koji su se prosto oglušili zbog svog instinkta, temperamenta, brzog karaktera. Mora da se dogodi nešto, doduše tog trenutka se nešto dešava inače malo u predelu oko vrata, znači bukvalno vrat i deo grudnog koša otprilike, pa se naravno opet negde ispoljava prema rukama, ali shvatite da je 18. jul ništa drugo nego jedna opomena i jedno otrežnjenje.
Zatim imamo situaciju koja se događa 22. jula, to je moment kada planeta vrednosti, planeta kvaliteta ulazi u vaše prirodno polje savesti, ulazi u polje emocija, osjećanja, duševnih stanja. To je trenutak, znači, koji negde vam jasno signalizira da za vaše zdravlje je neophodno da malo povučete se u neko mirnije stanje. Onda dolazi još jedna opomena, 25. juli, nešto jasno pokazuje da ovo bi opet moglo da ima veze sa disajnim organima, ali grebe grlo i osjećate problem u vratnom delu kičme. Tu nešto, znači, definitivno postoji, ali mislim da je to više neka opomena za stvari koje bi imale veze sa zagušljivim vazduhom ili sa nekim, znači, stvarima koje ne prijaju. Vidi se iritacija u grlu, vidi se iritacija u nosu, može čak i da se kaže da ima malo veze i sa iritacijom vezano za sluzokožu nosa, oka. I pozicija koja se dešava na datum 29. juli, kada planeta Mars ulazi u vaše prirodno polje duše, emocije, osjećanja, trebalo bi da ne dođe taj 29. juli kao neki faktor koji vas na zdravstvenom planu kroz neki teži način tera da se povučete i smirite. Mislim da bi bilo sasvim nekako korektno da već sa 22. julom shvatite da je vreme da ozbiljno obuzdate svoj način ponašanja, jer ako sačekate 29. juli da uđe u vaše polje emocije, osjećanja i duše, to onda znači da je ipak tu negde nešto onda u stanju da izazijeva ozbiljnije iritacije u vašim plućima ili da vide se, na primjer, neke stvari koje govore o nekim malo ranama na rukama ili nečemu što već nije prijatno, žuljevi ili neke opekotine. Znači, to su one stvari koje ljude povlače iz određenih okolnosti ponašanja zato što već negde ne biste mogli da trpite neki bol. Ovo je bila mesečna julska prognoza za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. Sa Blizancima završavamo današnju emisiju. U ime tehničke ekipe koja je realizovala ovu emisiju i u moje ime, do sledećeg viđenja, prijatno i svako dobro.